škola je rađena ova 81. godine, radili neki izvođači iz Makedonije, gde sam mali bio i kao mali član učesnik sa ovim ljudima, se bio upoznao tada. Imamo dve učiteljice koje su izuzetno, ne samo učiteljice, nego su kao roditelji prema našoj deci. Imam svoju dva deteta ovde u školi, gde su ih stvarno vaspitali. U početku su bili jako loši, zato sada su dospeli da su odlični učenici, imaju sve petice, zahvaljujući tim učiteljicama. I mogu vam reći, imali smo neki projekat koji se škola dobila, tu sam bio učesnik, ja i još jedan moj komšija. Taj projekat smo odradili, malte ne, komplet dovršili. Žalimo zato što je Jošanica ostala bez mnogo građana. To su uglavnom jedni stari su umrli, ostalo je to što je ostalo izuzetno malte ne stari građani su ostali, mladi su otputovali, normalno malte ne najslabije kategorije su do Lefća, a ove jače vatali se Srbije, Beograda, tako da ostala je škola na 4 učenika, nažalost.